A iako je raspust u toku, pojedini učenici i tokom letnjih meseci učestvuju u školskim aktivnostima i na taj način doprinose uređenju i održavanju škole. Reč je o srednjoškolcima poljoprivredne škole u Futoku. Kada govorimo o negovanju životinja i biljaka, odmora nema. Leto je doba godine kada je za biljke uloga čoveka veoma značajna. Zato smo vredne učenike poljoprivredne škole zatekli upravo na toj lokaciji. Uživam, volim to. Šta ti je nekako najinteresantnije, a šta je najzahtevnije? Pa najinteresantnije mi je, šta mi je najinteresantnije? Volim mašine, traktore i tako to. Pa, rad šta, da, rad sa njima, a sad šta mi je... Šta mi je najgore? Pa ništa, uživam u ovome, lepo. Najgore to ustajanje ujutru. Jedino da, to, da, ustajanje. To je najveći problem. Kad jedan poljoprivrednik mora da ustane? Rano, dosta rano. 5-6 ujutru. Volim jako prirodu, volim biljke, pogotovo cveće. Škola je interesanta, malo drugačija od svih ostalih. Nismo u nekom, da kažete, betonu i sad ovdje ima jako puno prirode, kao što vidite. Ja se bavim poljoprivredom i zato sam motivisan i ovdje sam došao da idem u školu i to. I da naučiš sve dodatno, tako je. Planiraš i u budućnosti da se baviš upravo tim poslom? Pa, hoću. Pomenute aktivnosti deo su redovne obavezne nastave. Međutim, učenici navode da takva organizacija rada na koristan način upotpunjuje slobodno vreme tokom letnjeg raspusta. Pored oplemenjivanja školskog prostora u kojem provode većinu vremena tokom godine, druženje je stavka koju posebno izdvajaju. Pa u toku letnjeg perioda različite aktivnosti, znači ovo sve što je bilo u planu da se poseje, posejano je, znači od silažnog kukuruza koji smo radili postrano, bez kupusa nikako, ovaj, ne možemo, pogotovo naša škola i Futog, naravno, on je rasađen ovaj, na njivi. Plastenička proizvodnja koja je započeta proleće, odnosno plodovito povrće je trenutno u staklenicima i plastenicima. I ovo sad što se radi u ovom periodu, to je berba paprike i paradajza. Iako su pojedini učenici na samom početku školovanja, ističu da su u potpunosti sigurni u svoj životni poziv. Letnje školske aktivnosti doživljavaju kao odličnu priliku za uspostavljanje rutine, koja je nezaobilazni faktor kada je reč o poljoprivredi. A kao glavnu stavku izdvajaju ljubav prema životinjama i biljkama.